što vidiš sad, može za dvoje. Može više njih petero. Može, mi to da bismo samo nas. Da, da, to. Što nema guž. Nema. Bolje onda, znači, ali jedno bolje, drugo ne bi došli pre zore i tako. Vidimo onda su planine. Pa treba i tebe neko da se... Neko treba, majka zna, nego ne zna ništa. Ništa, ne zna ništa da ju nije. Tako je. Znala da dođe do Visljeva, ne zna ništa, kako to možda kažeš. Zna da dođe, da. Je te sramota. Ne, je. Pa rodila pametno dete. Da, pa da, je, o, takva majka, je, to je, to je, vidiš da, da, da. Pa zaboravljamo da je tu i tajka. I čuti. Aha, aha, to si da rečula. Da si na tajku, ti bi bio sasvim rečula. Dobro, lepo, ovo sve se snima, tako imamo dokaz. Ajde, čuti. Dobro, otišao daleko, ne može da čuje. Ne može da čuje, sve se čuje, sve se zna. Da se kome dopada. Da. Evo ih vidiš kako idu s biciklima tamo dole. Vidiš kako je to, Bože, gospod. Interesantno.